Dok agencije javljaju da je u pojedinim delovima Srbije proglašena vanredna situacija zbog poplava, na Dunavu u Starim Banovcima ima promjena vodostaja, ali je situacija daleko od alarmantne. Marko Ognjanović, koji najviše vremena provodi na Dunavu, na obe obale, kaže da je nakon nekoliko dana mirovanja vodostaj u blagom porastu. Danas je malo krenuo, bio je mirujući neki 3-4 dana i ponovo kreće, sad ne znamo tačno koliko će, šta će, ali po nekim prognozama ne bi trebao bar ovih narednih par dana da bude nešto pretrano velik. Prošle nedelje vodostaj je bio u blagom porastu pa u stagnaciji. Prošle nedelje rasto, pa je sad stao neke 3-4 dana miro i sad ponovo kreće sad, ali ne neke velike opasnosti da očekujem nešto za Dunav, brzo sad, naredni par, možda 10-15 dana. Inače, visoka voda nanela je na obalu mnogo granja, drveća, pa se mogu vidjeti ljudi koji ga sakupljaju za ogrev. U Starim Banovcima ima domaćina koji na drugoj obali imaju svinje, pa bi porast vodostaja mogao da stvori probleme. Ništa ovo dobnije donovo. Rana voda, mart je, što kažeš, da je to maj pa da nešto očekujemo, a stvara probleme, kako ne stvara. Da. Imamo preko tih malo svinja, još kad bi došlo jedno pola metra, možda to da selimo sve odande, pa muki ono tantalove, što kažeš. Naši sagovornici kod Venecije i kod ušća kanala Budovar u Dunavu su saglasni da je porast vodostaja došao rano.